Naš prvi gost u emisiji Fashion Story je Miša Vacić. Na samom početku Miša će nam reći kako se boriti protiv stresa. Lično se najefikasnije borim protiv stresa čitanjem raznih knjiga koje volim. Glavno je reč o istorijskoj i vojnoj literaturi, dobrim treninzima, napornim i kasnije oporavkom u spa. Tako da um, snaga i duh sve zajedno. Pitali smo Mišu i koje bi destinacije u našoj zemlji preporučio. Od mnogobrojnih destinacija u našoj zemlji prvobitno bi preporučio kanjon reke Tare, kanjon Uvca, mnogobrojne srednjovekovne manastire poput manastire Banjska na Kosovu i Metohiji, takođe reku Drinu, reku Dunav, prelepu Frušku goru, mesta koja su sebi sačuvala netaknutost prirode, ali i etno duh našeg naroda, gde nema mnogo urbanizma. Čućemo i da li Miša prati sport. Navijam za Crvenu zvezdu, ali najviše od svih sportova pratim MMA. Vladimir Putin je u Rusiji MMA proglasio za nacionalni sport i smatram da i u našoj zemlji treba da se znatno podstiče borbena gotovost i borbeni duh među mladima i uopšte fizička snaga tela. Miša će nam reći šta je po njegovom mišljenju u trendu. Neprolazne vrednosti su ljubav prema otadžbini, borba protiv nepravde i zaštita slabijih. To je nešto što, po mom mišljenju, će biti uvek u trendu i bilo je uvek u trendu i zaslužuje da bude uvek u trendu. Pitali smo Mišu i da li je neka vrsta piercinga prihvatljiva u biznis svetu. Kao vernik Srpske pravoslavne crkve smatram da je ljudsko telo napravljeno po liku Božijem i da nam nije potrebno nikako veštačko fizičko menjanje tela. I kao što se crkva ne slaže s tim piercinzima, takođe se ni ja ne slažem, niti ih imam, niti mi prija da vidim na drugim ljudima.